Hvala puno World of Warshipsu na sponzorisanju ovog videa. World of Warships je vrhunska taktička igra u kojoj upravljate i ratujete velikim istorijskim brodovima. Možete da igrate sa svojim prijateljima i možete također da igrate u timovima. Postoje brutalne mape i preko 200 brodova. Registrujte se putem linka u opisu ovog videa da bi dobili specijalni paket koji košta 25 eura. U tom paketu dobijate 200 dabluna, 2 prejaka broda, 20 vatrenih kamuflaža, 2,5 miliona kredita, 7 dana premium akaunta i vrijedi samo za one koji se registruju prvi put. Registrujte se i isprobajte ovu jako dobru igricu i usput ćete da dobijete jako dobar specijalan paket. Tako da šta čekaš, buraz moj, link ti je dole u deskripciji, skini i probaj. World of Warships. Svaki blok koji srušimo u Minecraftu zamijenit će se drugim. Impe, brate moj, jel možeš da vjeruješ ti tu? Nemoj zezat, ja tebi ne vjerujem. Iskreno ti ozbiljno ti kažem, međutim, ljudi moji, prije nego što vam to i pokažemo, razumiješ, svi obavezno lajkujte ovaj video. Koliko ćemo lajkova, Impe, slušaj na ovom videu? Slušaj me, Šone, slušaj, idemo challenge, 5 sekundi, znači za 5 sekundi moraju lajkat video, pretplatit se na kanal i napisat dolje u komentar hashtag jesam, ako jesu, i može, može, znači šta moraju lajkovat, lup, subscribe i upal zvonce, jel tako? Tako je. Definitivno, da. A odbrojavanje može da počne upravo sad. 5, 4, 3, 2, 1, 0, buraz moj, koji je stigao svaka čast, ako nije više sreće drugi put. Uglavnom, impadine, brate moj, gdje se mi ovo trenutno nalazimo, pored nekog selenca ta izgleda, a? Ne znam, izgleda da je neko selo, ali slušaj me, ja to definitivno hoću što prije da probam, tako da... Da. Gledaj, da vidimo, jel probaj, probaj, buraz moj, da vidimo. Sad... Vidi, što je ovo radi? Još dobijem ovaj blok, što pa to je brutalno, čekaj da ja probam. Ajde, ja ću probat sa blokom trave. Opala, jao, vidi, baner sam dobio, buraz moj. Ali čekaj, mi dobijamo random stvari, mi bukvalno možemo dobiti bilo šta, jel tako? Pa to, ali znaš šta me sad interesuje, da li od ovih blokova koje smo već srušili dobijamo nešto, razumiješ? Ajde, probaj. Vidi ovo, dobili smo prugu, buraz moj. Nemoj zezat, da vidimo šta ćemo dobiti prugu. I ponovo sam dobio zemlju. Stepenice. Jao, kako se zove ovaj blok, buraz moj? Ovaj ovdje. Nisam baš siguran, ne znam, nije ni bitno što ne, hajde da vidimo šta ćemo... Ljud moj, pišite obavno dole u komentarima, šta nam treba, drvo, dobro, i tašno treba nam drvo, i trebamo napraviti crafting table, buraz moj, znači treba da napravimo crafting... Da, možda dobijemo crafting table, zamisli. Impe! Šta je bilo? Šta je ovo, buraz moj, vidiš šta sam dobio? Pa, šta je to? Ne znam, buraz moj, nemam pojma. Aaa, košnica! Jel košnica? I ovo, vidi vode, Impe! Impadine! Stani, smir se, polako, ajmo se, polako ćemo, polako ćemo, Roki. Moramo to lagano sve, evo napraviš ovaj crafting table, evo napravio sam ja crafting table. Ajde, ajde da ne pravim ni ja, znači džaba, razumiješ? E sad, šta ćemo da napravimo? Prvo ću ja da napravim, buraz moj, sebi pickaxe normalno, razumiješ šta ti pričam? Napravi meni. Ne mogu te praviti, znači stvarno ne mogu, zato što nemam dovoljno drveta kod sebe. Govno, majmune, majmune. Pojediš ti meni govno konju na jedan. E sad, ljudi moji, sljedeća stvar koja nam treba jeste možda kameni pickaxe, razumiješ? A kako bi došli do kamenog pickaxe-a, moramo malo više blokova da iskopamo. Impe, šta je ovo kaldrma se ovdje stvorila, buraz moj? Ne znam, ja se moram napraviti pickaxe kad mi ti konj nećeš da napraviš. E, budal, pa ajde, ajde, neka malo šta ti fali, razumiješ me, buraz moj, jes napravio? I pa bravo, možemo da... Panira dobijemo. Čekaj, ja ću da probam s ovim blokom, opala, Impe, nisam dobio cobblestone, buraz moj. Nisam dobio cobblestone, ljudi moji, šta se dešava? Evo ga, ukući ti je, ukući. Čekaj, evo me, aha, tu je, okej. Ovdje ćemo da uzmemo još jedan cobblestone, au, vidi ovog Impe bloka nekog. Dobro, ljudi moji, meni je ovo zanimljivo. Meni je ovo zanimljivo, znaš šta mogli da uradimo, Impe? Šta? Bukvalno da srušimo, buraz moj, čitavo selo, pazi ovo, gledaj ovamo kad pričam. I da vidimo kako će izgledat. Pa tako je, buraz moj, znači bukvalno, onda bi se zvalo, braćo moja, random selo. Tako da, ljudi moji, to ćemo definitivno da probamo, ali prije tog ja sam morao da napravim sebi ovaj kameni pickaxe, jesi ti napravio konju jedan, a? Evo, napravio sam i sjekiru i pickaxe. Idem baci tu sjekiru nešto, sam da vidim. E, čekaj, evo ti ovo napravim sebi. Hvala ti, ljudino crko da bog, da ljudi moji šta ima kod vas, kako ste, jeste dobro, mi nastavljamo dalje. Znači, pišite obavezno dole u komentarima da li vam je ovo zanimljivo, meni iskreno jeste i znaš šta me sad Impe interesuje. Da li kad srušimo lišće će se desiti nešto, razumiješ?
Pa probaj, hajde. Vidi ovo, buraz moć. O, evo je naj gold. I, ajmo čitavo drvo ovako, buraz moć. Šore, vidi ovo, vidi šta se stvorilo. Joj, Rocky, šta je ovo, creeper glava, neka ovo ono. Ovo, evo ga, crafting table, nismo morali ni pravi budaletno. Nismo, ali znaš šta bi ja volio, Šone? Šta volio? Volio bi da se stvore dijamanti. Dijamanti, pa nije isključeno da se neće stvor sam. Uuu, command block. Impe! Aaaa, možemo sad da upcamo komandu. Ne možemo. Ne može desni klik, ne reaguje ovo čudo. Gdje probaj ti? Gdje ti probaj? Jel moguće, Šone? Stvorio se nevidljivi blok, gledaj. Jao, vidi ovo, Rocky. Ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. Znači, bukvalno, evo sad smo dobili random drvo, buraz moj. Znači, samo laganini. Ajmo, ali Impe. Što je nevidljivi blokova sad ovdje okolo? Ovdje ja napravim... A, ovo je staklo. E, sad ću ja pokušat ući ovamo Šone da srušim ovo drvo da bude bukvalno i ono random, ha, šta misliš? Aha, može, burazno. Čekaj, opa, evo ja sam se popio, džaba sam se popio kad si ti već ovo srušio. Da vidimo. Pa ništa nismo dobili. Vidi drvce da ono dole. Sam drvce ovo malo dole dobili. Aaaa, zanimljivo ovo izgleda, mogu ja te breći. Jesi je zanimljivo, burazmo, ajmo srušiti sad ovu gljivu ovamo, ajmo da srušimo ovu gljivu, da vidimo šta će onda tu da bude. Joj, ali sad je loše, Impe. Šta je loše? Znam si, burazmo, naiđeš na dijamante, u stvari nije to loše, to je i dobro. Znači, naiđeš na dijamante, iskopaš dijamante, burazmo, i pored tog, jeli, dobiješ ponovo dijamante, a? Ili na primjer zlato. To je nešto najjače, definitivno. Morat ćemo ljudi moji sad da idemo da tražimo malo dijamanata, što da ne. Ova gljiva definitivno više nije gljiva, nego je sad nešto treće, razumiješ? Al bože moj, šta da se radi, Impadine, šta ćemo sad da radimo? Imaš li ti kakav prijedlog, a? Vidi ovo. Ovdje sam ja kopao blokove i stvorio se ovaj Blessed Furnace. I vidiš ovog seljaka. Ovaj seljak se zaposlio. Jaj, pa vi... Ovo, to je dobro, burazno. Šta nudi? Šta nudi? Gdje vam? Imamo ovdje, gdje je emeralda, Šone? Ne imamo emeralda, burazno. Ali sad ćemo mi ovako da probamo nekako da dobijemo emeralde, hopala. Hopala, ništa im padne, ništa znate. Sruši sve dok ne dobijemo emeralde. Slušaj, znaš te najbolji? Najbolji i najlakši da srušimo ovu travu, buraz moj. Razumiješ? Kakvu travu? Pa travu, evo ovu, buraz moj, ovu dole na podu, razumiješ? Evo vidiš ove blokove travi. Aaaa, vidi, aj, napravimo put od random blokova, pa ti znaš lik na svijetu. Pa šta ti je volanik u 1000, Šone, brat, kad ti kaže, a joo, jeste li ovo lijepo, vidi ovih ovdje kuća, buraz moj. Jo, ljudi moji, ovo mi je brutalno, znači pogledaj ovo im padine. Ne moraš, imam ja lopatu, razumiješ, pa ko ti je kriv, konju jedan, ko ti je kriv, ali znaš šta me još interesuje, da li se računa, kad bi na primjer sad ubili ovog Iron Golema, da li se računa da možda od njeg dobijemo neke blokove, a? Ne računa se, zato što nije blok, slonu jedan. Pa dobro, znam, konju jedan, a uim padne, šta to radiš, brate moj, pa ti već počeo s ovim putem. Počeo, vidi kako sljeda, jel dobro? Ajmo, samo lagani... E, jebi ga, buraz moj. Evo ga, neki čest, nema ništa u čestu. Šteta, velika šteta. Joj, zamisli da je bio neki poklončić ovu ono. Joj, vidi ovo, jel ovo pola kreveta, Impe, jel se meni čini, buraz moj? Izgleda da je pola kreveta. Pola kreveta i to onog mog, tačno ona boja plava, buraz moj. Znači, ljudi moji, ovo je pola kreveta u Minecraftu. Jo, ljudi moji, ovaj mod je meni prezanimljiv. Znači, prezanimljiv mi je mod 100%. Au, buraz moj, šta je ovo, Impe? Alo, vidi ovo, vidi vrata. Vidi vrata, buraz moj. Pogledaj ovo, vidi ovo, molim te, jaje ispod kreveta. Au, ovdje smo iskopati. Vidi ga, gdje se stvorilo jaje! Uj, šta je tu? O! Gdje je sad očno? Znaš da kad njega udariš ono... Evo ga, ovdje odmah pored, bura. Udar ga ovdje. Op! Evo ga ovdje, Šone. Čekaj. Gdje je bila? Eto. Aha, jesu uzao ti sebi jaje. Uzao, spustilo se. Čekaj, sad ćemo da vidimo. Šta sad uradio? Gold, ej, bravo, ajmo emeralde naći. Op, enchanting table. Pa to je to, ovo je brutalno. Nije ovo crafting, nego enchanting konj jedan. Enchanting, ej, šta mi se što ne preživljavamo sa ovim modom? Zamisli majke, znači 24 sata, pa faktički mi sad preživljajmo sa ovim modom, burazno. A dobro, sad gledamo šta možemo dobiti, kakve dobre stvari se možemo dobiti. Ja, ima i tog, ali gledaj ovdje, znači torte, tu sigurno ne možemo da ostanimo gladni u ovom modu. Ljudi moji, još malo pa je ovaj putić gotov, razum. Znači pogledajte vi ovo, a joj buraz moj, gledaj šta je blokova na jednom mjestu, a? Gledaj ovo, Rocky. Kako dobro izgleda, čovjek. Pa šta ti je, buraz moj, ali znaš šta mi je čudno, Impadine? Nema nigdje dijamanata, buraz.
Joj, vidi, stvarno nigdje ni dijamanta, ni emeralda. A znaš i sam šta smo blokova srušili, bras. Pa evo pogledaj, čitav put smo skoro uništili, nešta moramo... Vidi ovdje, vidi ovo, im padne, odvam. Aj, bilo šta, odvam, vidi ovo, životan šta je izraslo ovdje. Šone, slušaj me ovako, šta misliš da mi ovdje dvije spojene kuće, da ih uništimo, da imamo kako će na kraju izgledati. Može, može, ja sam za, tako da ajmo. A stani, hoćemo i krov ili ćemo krov da ostavimo ovako ovaj običan? Ostavit ćemo krov, Može, može, ja sam za, okej, i ovi ovdje onda gore blokove, nemoj da preskačeš. Ljudi moji, sad ćemo da vidimo na što će ovi kuće da liče. Okej, malo me ova creeper glava trznula, ali bože moj, šta da se radi. Gledaj ovo, gledaj ovo, uuu, im padne, dobro ovo izgleda, buraz moj, stvarno dobro izgleda, men se sviđa. Okej, slušaj, da li se računa ovaj kao torč da je blok? Hop, računa, buraz moj, to je to. Uj, evo ga emerald impe. Evo ga emerald, evo ga ovdje. Ono treba, ruš emerald. Da li mogu, ne možemo s ovim pikeksom, buraz. Slušaj, vidi. Ne možemo sa ovim pikeksom, halo. Treba nam iron pikeks. Pa tako je konju ona jedan, nemoj da se zezno. Treba nam iron blok. Znači, ganjamo sad iron blokove, braćo moje, samo lagano. Možda i dobijemo, a možda i ne dobijemo, nikad se ne zna. Evo ga, diamond blok, impe. Impe. Nemoj srati. Evo ga, diamond blok, buraz moj. Joj, ovo je brutalno. Gledaj, iron blok, Šone, treba nam iron blok. Pa dobro, znači treba nam buraz moj, ne jedan, treba nam znači 6 iron blokova. Ako želimo da napravimo 2, znači iron pikeksa. Impe. Halo, doći samo ovamo da vidiš ovo. Ljudi moji, da li vi vidite ovo? Znači, pazi ovo im padne. Dragon, nije egg, nego head. Glava, bolan, glava, buraz moj, gledaj glave, znači ovog majmuna da valja, znači nije normalna, ajmo dalje, gdje je meni bolan ova sjekra, evo je tu, znači nastavljamo ljudi moji dalje sa rušenjem. Šone, ja ništa bitno nisam dobio. Kako bola ništa bitno, moj brate, vid neki banjera, tačno, pa ti nis normalan čovjek, pa ti nis normalan, pa ti si konjina, buraz moj, Impe. A ti sklonina, nisam ja, šta je? Impe, vidi ovo životat. Znači neki banner ovdje imam u zraku, znači drži, ne daj, vidi cvijet u zraku, brazmo. Stvarno cvijet u zraku. Vidi ovo! Jod, kako sam dobio sad 2 bloka, nije mi jasno. Nemam pojma. Ništa ja ovo ne kontam, jesmo zamijenili čitav ovu kuću, pa jesmo skoro. Mislim da fali malo samo. Malo fali, sad ćemo mi to da riješimo, znači lagano, ajde bože daj nam još jedan dijamant, ne treba nam ništa više. Dobro, ajde ovaj blok ćemo još da srušimo i ništa, tu je tu u suštini impe. Kuća izgleda! Što ti je bolan, ljudi, obavezno dole u komentarima ocijente ovu kuću od 1 do 10. Ja bi dao jednu čistu, znači devetku. Devetku je li fair i pošteno sa moje strane, ja mislim da je s koju ti ocijen dao im padine, da čujem buraz moj. Ja bi dao možda osmicu. Osmicu, pa dobro, dobra je ocjena i osmica, ne, a šta to radiš konjino jedna? Halo? Pa pokušavam da dobijem blokove, Šone, pokušavam da dobijem iron. Pa znam, buraz moj, ali šta da se radi, vidiš da nas neće izgleda. A few minutes later. A ljudi moji, nema irona nikako, znači nema irona nikako, mi smo probali, razumiješ sve i svašta. Uglavnom im padne, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno za ovaj video, hoćemo od jako ovaj video. Nije dovoljno, ja bi još ovo kopao. Pa znam, buraz moj, ali šta da se radi. Još jednu epizodu neko pale, like, tako i mi ćemo snimiti. Tako je, uglavnom, braćo moja, stane ovdje fino, im padne, stane ovdje fino. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ukoliko jeste ostavite like, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, želim te, vidimo se i čujemo uskoro, poj!